Poruka je ona koju šalje i organizacije Prijatelja dece, koja godinama unazad mesec oktobar posvećuje prve nedelje meseca oktobra obeležavanju dečije nedelje, a to je veliko srce dece. Veliko srce dece Srbije. Ja nemam šta da vam kažem sem toga da deca imaju ogromno srce. Da li mi to vidimo ili ne, mi kao odrasli imamo svoje neke percepcije i filtere, tako da nekad ne možemo da vidimo koliko nam deca poruka šalju, kakve potrebe imaju, kakve emocije imaju, kroz kakve periode u životu prolaze. I ovo je prilika na neki način da im ukažemo poštovanje za sve ono što dele sa nama, za to što žele da budu najbolji ljudi, što imaju pravo da budu srećni, da budu uvaženi sa svojim potrebama, kakve god jesu, njihove potrebe su najvažnije. Dete je dete. Nema razlike među decom. To što neko kaže ovo je dete sa smetnjama, teškoćama, ono je dete i ima svoje potrebe, a na nama odraslima je da nađemo način da dođemo do njih i do njihovog srca. I da ih volimo pre svega, jer kad nekog voliš i pokloniš mu punu pažnju i budeš prisutan, vidiš ga, čuješ i slušaš šta ti priča, to je najbolji način za učenje i za povezivanje. Tako dete stiče poverenje, samopoštovanje i da je dovoljno dobro, da nikom ne mora da se dokazuje da vredi.